Nikada nisam počela svađu prva. Da li sam ja ikad prišla, evo Taraz, evo Đedovizan, da pričam, da ogovaram Peru, Žiku, Lazu ili tebi? Da bilo šta kaže, da kaže, ona je ološa, je džubra, ona je govno, ona je... Ja sa Đedovićem pričala, čini mi se da je ovaj, moje mišljenje o ovome je ovako, ali ne znam, ajde, vreme ću činiti svoje, on meni kaže, nije. Kao što je bio slučaj za tebe. Znači, otvoreno ga pitam, jer je duže tu i poznajete se, razumeš? A da ja sad kažem, da skratim priču. U svakom realitiju... Prigušno svetla kod nas ugasili. Gde je? Gde je? Niđa, nažalost, to se dešava. Čovjek pravi realiti u realiti. To znam. Koji nema veze sa bilo čim. Koji nema veze bilo sa čim. Ja nemam ništa protiv. Ja se nikad tome ne protivim. Nikad mu ne upadam u to. Ja se vidim šta radi. To je njegovo pravo. A i ko sam ja? Nije ovo moje. Pa sad ja nešto to da se mešam. Da. Ali to su mnogo prljave igre. To je šah. Ti šah, šablon igre ne možeš promeniti. On je definisan za vek vekova. Da. Eto, i on to samo vrti u krug, i osobe, i tako dalje, i tako. To mi je jasno. To ti je jasno. Gde god se ja u slučaju samo nekom... Dara, molim te, prestani. Aj, slušaj malo da pričamo o drugim ljudima, ljubavi. Skrenut ću ti pažnju. Šta se desa u ovom slučaju? Zato što ona je u pitanju. Znači, on nije govorio s Majom, mene Maja pita, zašto si ti toliko puta... Prvo, s Janjušem se skoro pomirio, ima, a pre toga je imao nešto protiv Janjuša, zbog Tomovića, ali tako, i grešim. Mića? Da. Pa Janjuš nikad nije Mići verovao 100%, Mića nikad nije nešto, ali oni se kao druže. Od kada? Linija manjeg otpora. Uf, ja isto mislim. Da, bravo. Oni su kao još nešto odranije kao prijatelji od polja, a meni tu, meni to nije nikako prijateljstvo. Ja sam gledala oko Janjuša, oko Tomovića je to bilo sve, jer Tomović i oni su bili dobri i tako dalje. E, znači, on sad odjednom podržava Maju i Janjuša. Maju s Majom nije govorio. Ne, samo zato što je protiv Tare. Samo zato što su Maja i Janjuš protiv Tare, on njih podržava. Je. To mi je jasno, ne može niko da me... E, odatle. Ne može nju da podnese. Tako je. Kao ni mene. Kao ni njega. Odatle. Sad usputi mene, nije bitno. Odatle. Na tebe godinama. Sve ono, ja to znam. Mene godinama, ali nebitno. Odatle, ja njega i ne prevenšujem, počinje ceo problem. Jer on... odjednom je naprasno počeo da se druži sa Majom. I da je priziva, kao što sad odjednom se okreće najbolje sa Miljanom, a da juče su oči vadili. Kapiraš? Jer ja gledam, i to sam Marku rekla, kada novinar u Miljana odgovara najgore stvari vezano za, proziva Davida, proziva Marka Miljkovića. Oni odgovaraju, zašto u smislu ono pitanja dirate toliko dete? I Miljana sad kreće da priča o njima i on ustaje, daje joj da prigrne bundu, ona do tada ne spominje Đedovića. Kako je on nju digao sa ugaone i krenuo tamo prema onoj kameri i drži je tako zagljenu, on joj šapuće, ja vidim, i ona kreće, Čumarko, dobro, to je njihovo, i njemu isto nije dužan, tako da su to meni fair play što se tiče vas dvojica. Obojica prljavo i to je to. Ma koga je? Sad je ovako, prvo, Maja, što sam ja, ja čutim danima, kada je napravio Brendon problem, ono kad je bila ono frka, ono te žurke, tada još Miljković nije stigao. Sedimo u vrlo pripitom stanju, Jelena Pešić je izašla sa mnom na cigaretu, nije imala cigarete. Seli smo ovde kod sudnice na prozor, ja bih volila da oni puste taj klip. Gde je ona rekla sve najgore o ljudima sa kojima se druži, čak i za Maju. Da, Maja smrdi, a garderobu uzima od nje, da Majina garderoba smrdi, da se Maja ne kupa. Ona je tada bila, s kim je u izolaciji posle toga? Ja i Miljković su bila u izolaciji. Znači, to je bilo, jesi ti pre toga, kad si ti počela da spavaš sa... ovim... Harićem, da, po mjesecu. Ima mjesec i po dana. Od prilike, tako. Ta četna žurka bila. Malo joj je nejasno. Malo, jer je, znaš ono, što pijan misli, trezan kaže. Malo joj je nejasno, ali on, ja mislim da je ona.
I ja mislim da on se ne voli, da od toga nema ništa. Ja kažem, što nisi ti ostala s njom? Vidim s njim, vidim da te poštuje. Uh-huh. Lepo odnos imate, što je lepo odušino i ono. Ne, kao ispala da se nada preko njega došla. U stvari, eto, ostali smo u korektnim odnosima, znaš, ali parko, jer to bila ozbiljna veza jebote, ko ne bi volao da suda za Kariće, jer vidim ti fino izgledaš, onako damski se predstavljaš, da, da, da. Ona kaže, pa u fazonu nije zadovoljna njihovim seksualnim odnosima, jer on je stalno nešto, da li izbjegavo i nije mogo ili ne znam šta. U stvari, kaže, reći ću ti to ono što, sve ono kao što je Iva izjavila. Kada stiže Miljković, Ermina se bitno odvaja i bitno ljuti i vrlo transparentno ljuti i bitne stvari meni izlazi. Ja kažem, neće menjam, mešam. Ti si fan ovaj, fan onaj, ne znam više či si fan ženo, aman. Ona tada kreće da priča šta se Jelena radi da bi ušla u tu ekipu. I to je prva... mislim da je ljub... mislim da... Ne verujem ni njoj. Znači, za Mijonu je rekao, slušam ovako, da je mala, prljava, odvratna seljanka. Za Aleksandru da je jeftina kurva koja dole po Sava brodu se jebava. Za Janjuša i za ovu da su popizdali jedni za drugim, da ti piziš zbog toga, jer ona je mene neki dan uzela da šeta trezna, ne pijana, i da mi ispituje, kao da mi tipuje, da mi ispituje šta ja imam kući, koliko ja imam kvadrata, da li će da otvorim kafanu, i tako dalje, i tako dalje. Tada nije komentarisala Taru i Mateju. Pitala mi je da li verujem Đedoviću i da li ću ja zameniti Sašku Karan u odnosu Đedović. Ona, razumeš? Zamiću kako sve živo vodi u pub, da obrađuje, da nagovara, da mu stvari izmiču kontroli, da on ne može nju da ukroti. Razumeš? Istina, to. A za ovog čoveka koji je tek sad došao, prekiš čitru, mi pijemo kafu, ja kažem, pa ovaj se izjasni šta ćeš sad sa Markom, i ja nju sve vreme bockam, pošto ja vidim to što je Milan večeras postavio pitanje, to je tačno, ona je to izgovorila. Biraš. Jer je, htjela sam da je objasnila, ja nisam htjela nju da uvredim ništa ako sam rekla da se primila ko saučešće. Pa jeste, nisu se razdvajali. A i on se primio, Zorica. I on se primio, naravno, ja sam to rekla. Ja sam to rekla tačno. Pa ni ova devojka kakva god je videla, bez veze, uletela i pričala ono što je videla. Videla ono što mi nismo videli. Tako. I sad traži da ne komentarišemo i da se niko ne petlja. Pa tako daj, pa što je. Ulaziš? Ne, on mene zanima. Ali ja ne mogu da kažem da ona laže, znači videla je nešto. Da, ma naravno, pa su čorav čovjek nije vidio. Tu je njoj zasmetalo što sam ja prokomentarisala pozitivno za Lunu i rekla, pa svako bi došao, jebote, sad mi ovo liči kao da je sad uletala Kia, onda ovo je embrion, smešno mi priča u odnosu na onu. Da. Kapiraš? Svako bi uleteo bez obzira. Da, lažu da se bili posađali, ovo ono, trte mrte tamo vamo, ali i ja bi ušao što rani svog dečka ono. Od tada meni Jelena Pešić postaje neprijatelj. I večeras meni kaže, ja kažem, vidi, znaš šta, ti si, ja jesam zlo, okarakterisana već unazad, kroz reality je 10 godina. Nikakav problem nije. Ali vidi, nikad ne bih htjela da te odavim. Ja ću ovo sve da kažem za crnim stolom. Sve. I voljela bi da puste klip, jer to mora da postoji. Kada je ona meni sve to pričala. Ona mi se ovi ljudi je laža. Ne može više da se čuti. E, iskreno, ja sam bila dobra s njom drugarica, pa smo se posuđala, pomislila sam da je perfidna, lukava. Sad sam opet popravila dosta mišljenja, tako da ja ne bih komentarisala. To su vaši odnosni. Naravno, uvijek volim da saslušam tuđe zaključke. Bilo šta da ti kažeš, normalno. Ko ti je to rekao? Dragana? Naglas? Da. Naglas? Da, iza Zorice. Šta sam mene?
Iza tebe ti kao si sedao. A, da, vidjela. A to sam čula. Da, čulo da, se da, to. Ubicu se čulo, nije urlo. O, brate. Top. Za tebe top. Samo se kanali. Top. Ja ne mogu tarati tebe da... Ja ne znam što. Ništa. Ja ne znam što da se uradi. Da izdudnje. Zamisli mrtva hladna, tako kaže, uze ljude usta. Ko se ljude usta? A? Šta je ljude usta? Rekla mi je ni prijateljstvo s... A to znam, to sam da, te dobro, neće dobro. Te to spasiti, kao kad izađem. Samo tako pominji koga hoćeš. Krenula je u nekom pravcu koji baš ne valja. Zamisli ti, ona uzme te ljude usta. Ovdje. Znaš koliko ona, dokle ona može da ide prljavo. Mislim, to nije prljavo, to znaju, mislim, to nema šta. Nego pominjati te ljude ovdje je zabranjeno ugovorom. Da. Pa bi na koga u tom smislu ja mi znamo život. Te ljude posebno, politika je ovdje zabranjena. Posebno ti pričaš o porodici vrha države, razumeš? Ali moguće se toliko slomilo. Čekaj, ne vidi me, Mare, sve zbog sana je dobro. Ljubavi, moraš u nekom momentu da se digneš. Ne znam da li razumeš, imaš problem, imaš konflikt sa Majom Marinković. Ajde, osvesti se. Si je dozvolila da zbog nje izgubiš lovu i da zbog nje ti se ovo dešava. A jel vidiš li čija je ruka preko tebe tu, Ljubavi? Jel vidiš? Jel ti to najdraže na svetu, kao što si tamo napisala? Tara, imaš dečka, imaš prijatelje. Daj, ljubim te. To je sve iza tebe. Imaš problem sa Majom Marinković, nemoj da me zajebavaš. Koja te namerno pecka. Aman. Pa budala, bre, osilila se jer je ovaj brani, razumeš? Pa da, a ovaj brani pro brani, forme, bre. Miće je brani, razumeš? Ja sam zato namerno ustao. Ma Miće je brani zato što ne voli Taru, bre. I to ni tebe ne obožava. On ne sme sa mnom mnogo. E, a ovaj, pritom sam morao da ustanem i da kažem ono danas. Ono danas je bio linč jedna devojčica od 19 godina. Da vidiš kako su svi začutali sad. Nas, šestoro-sedmoro je bilo na jednoj strani, ostali svi na nju. Alo, svako može da komentariše što... Zato što je on stajao samo ko je to doživeo. A on je prvi, on je predvodio. A ja čula si. Pa čula si u Mića. Za Taru, što je radio. Da. Pička ti materina, kurvo. Razumeš? Kad sam ja rekla, znaš ti šta je suština problema? On kaže, šta mene boli kurac kao... Ono, krenu Zoricu da načušao. Mene boli kurac za Maju isto. Tako sam rekla, čuva se. Ma bre, vidi, znaš šta je problem? Ili što je Tara useravala mnogo pre ovoga. Da je Tara bila, znaš, da nije to mene bila gurnula. Da nije već pljuvala i čupala se. Da se ovo nešto desi svi bi... Nego Tara već je karakterisana kao nasilna. Tu se Tara ti sjebala, zato što si na glupostima padala. A nije se sjebala, dobila je mesečni honorar, šta? Slažem se, ali vidiš da niko neće da ustane da osudi Maju. Ko je rekao ti, ja i Ovana, i Matora do Zorica i... Pa da, Candy i Mateja. Zato što je kao Janjuš brani. Da. Ma koga boli kurac? A izvini što ništa nije rekao Stefanu sad kad je jebao mater Maj. Pa. Nema neko me zajebava bre ovdje. No to si upravo. Pa nema neko me zajebava. To si upravo. Sva što bi ja rekla Janjušu, nego neću s njim da se kači. Eto, šta rade klanovi? I tako te čopori odvajanje. Ali i nije im neki plan, rasturim to, nema ništa. Ma ko bre, Maja i Janjuš bre. Mene kutara ne mogu shvatiti, ona može se svakim da izađe na kraj. Da nju sjebe jedna Maja. Ne sjebe, nije te sjebe, ali da je ovo uradi Maja. Pa šta ćeš? To može svako da ju uradi. A to je ono, uvijek te pobjedi i degenerik, kapiraš? Pa naravno, on je degenerik. Zato što oni ne umeju da stanu. Zato te spusti na svoj nivo, nema. Pa te pobjedi iskustvom, zato što je degenerik ceo život, a ti nisi. Zato nemaj rasprave s budalama. Prvo te spuste na njihov nivo, pa te pobjedi iskustvom.
Vidjet ćeš od sutra. Ja pa to mogu ja da radim. Ja pederu, zlobnice jedna, naravno ćeš uzmeš. Bože, neću sad ću ispasti da podržavam nasilje. Apsolutno osuđujem to. No, meni neko to da kaže. Da redu. Nek mi kaže čovjek koji je to doživeo što je doživeo da ne bi... Reagovao. Bolje da. Vidi, ja ću od sutra, ja ću pustiti da me vređaju, samo ću se smešati. I da iznosim činjenicu. Ne možeš ti, ti isto, ne možeš ti da se... Ne, da iznosim činjenicu. Ti možeš, ali ja znam, ja vidim po tebi kad ti pug. Do određene granje. Ti, znaš, smeješ se, kaže, šta ću ja da kažem i na kraju, drolju, ološe, mojku, monstrume, vidim ja ti tu. Ali ne pohnuo, ja ću samo istresiti mi ćao.